ako hoćeš da se izdobiješ u situaciji na paraleli muško-ženskih odnosa i da nemaš dobar muški parfem da završiš pola posla kod pripadnica lepšeg pola, možda da završiš sav posao kako? Ako joj pokloniš neki lep ženski zavodnički parfem i pošto se bliži dan zaljubljenih, muškarci, razmišljajte o tome. Najbolja priča, jedno od najboljih poklona jeste za tako neke datume, jeste i dobar parfem, tako da vam ja toplo i od srca preporučujem Astarte Parfums parfem koji se zove Love. Šta evo, ovo je Inspired by parfem na mnogo skuplji Kilian Donbišaj i ovo su oni skinuli fantastično, ili što bi rekli 1/1, ali dobra stvar za vas jeste da uz kod Parfemicar dobijate 10% popusta za ovaj ili bilo koji drugi parfem od Astarte Parfums kuće i besplatnu poštarinu. Tako da, astateparfums.rs, kucite kod Parfemicar i sjajan poklon za nekih, 10 dana za dan zaljubljenih, 10% umanjenu cenu i besplatnu poštarinu. Ja sam Parfemičar, a time zapleti svuda.